je bila želja našeg tima, prošla utakmica je bila malo neočekivano izgubljena i onda smo sad imali veću želju i tu neku volju za pobjedom. Dobro smo ušli u utakmicu od samog starta, na prvom poluvremenu je bila manja razlika, ali posle smo znatno jako značajno bolje odigrali i sada kažem, dobra igra i protivnik, izuzetno dobra igra pojedinih igrača večeras, ali naša želja je bila veća. Zadovoljna sam dosta, mislim ipak je bitno u nekim tim prelomnim trenucima da damo neki doprinos i zadovoljna sam i ekipa, stvarno smo se borili večeras.